Zdravo na svite, ja sam Mačica Mkad od YouTube. Sada ću vi kažem kako se cepa drva. Pozdrav za svite. Gledajte, sekirata, kratica kratos. Idemo. Puka. Ovo je puka je. Ne, ušto sam ga udirao. I se cepalo. Pa to. Pozdrav za svite. Uživajte u videu. Vidimo kako ide. Opa! Ovo je malo potvrdo. Pa to! Što tvrdo bilo. Tvrdo je. Ne može to. Eto ovo pukna. Ovo je malo potvrdo. Zato se cepi. A mate ovo pukne svakako. To je to. Gledate? Ovo je malo potvrdo. Idemo. Ovo je pomalički drva. Če ima drugo video, kogaj će cepam drugi. Povoli mi drva. Trupovi. Odnosite. Aj se malo počne se cepat. Posuj se. Pozdrav da ste. Evo ga, Gorev. Može, pozdrav. Snima gotovo.